Juče sam posetio specijalnu psihijatrijsku bolnicu u Gornjoj Toponici. Ne bez razloga. Povod je jedno novo odeljenje, ali pre nego što vidimo šta se to desilo na tom odeljenju, u nekoliko rečenica preneću svoje impresije. Odavno nisam uživao u nekom miru i tišini kakav je bio u Gornjoj Toponici. Savršeno uređen, ogroman park, bez jednog papirića, bez jednog opuška, sa cvetnim alejama, sa desetine i stotine saksija sa cvećem, pa sam poželio jednu trenutku i da uđem i vidim te sve prostorije, a onda sam ponovo, za razliku od nekadašnjih vremena, kada je nažalost sve vonjalo po urinu, sada osetio svež miris i svežinu i onog cveća i, kaže, miris na čisto, što bi naši ljudi rekli. Zaista sam pun impresija, razgovarao sam i sa pacijentima. Naravno, neka pravila mora se poštuju, ne može ni sve da se snima i nešto nije za snimanje. I mogu da zaista izrazim svoje oduševljenje onim što sam zatekao u jednoj specifičnoj zdravstvenoj ustanovi. Povod je jedno odeljenje, povod je jedno odeljenje koje je rezultat ogromnog entuzijazma ljudi koji tu rade i želje da se pomogne ljudima koji su, nažalost, u kategoriji ljudi koji boluju od bolesti zavisnosti. Pošast, kažu, 21. veka. Ajmo prvo da vidimo prilog šta se desilo tamo, a onda nastavljam razgovor sa gostom u studiju. Jedna podrška gradske opštine Palilula za sve ovo što činite na prevenciji bolesti zavisnosti i vašoj kući i vama lično jedna velika zahvalnost. Ovde ćemo, dodali smo to neki spomen za naše opštine u vidu knjiga, obzirom da se i vi bavite ljudskim dušama i ovo su knjige koje opisuju ljudske duše i period, težak period kroz koji su prošli, evo jedan proslavljeni fudbaler Ivan Gudelj, zatim naš pevač Toma Zdravković i svakako jedna knjiga koja obeležava stradanje žrtve srpskog naroda u 20. veku, što može da nam posluži kao jedan putokaz za sve ovo dalje, za neki naš dalji put i ujedno podrška o svim ovim naporima koje vaša ustanova čini. Mnogo veće znači što kao predstavnik lokalne samouprave potvrđujete i želju i podršku da na ovome gde se, protiv čega se mi borimo i da ovo što mi radimo potvrdite kao i neophodno i kao logično. Ja vam se zahvaljujem u ime pacijenata, naravno da će ovde da dobro dođe da malo dopune vreme koje provode ovde. I umesto ovolike knjige, ja ću da vam poklonim samo jednu anatomija duševne bolnice, da uzvratim na vaš poklon ovaj isti poklon. Da, on je moj gost, dr. Dragan Vukadinović, dobro jutro i dobrodošli, gospodine Vukadinović. Vidjet ćemo kasnije iz snima kako sve to izgleda na tom odeljenju. Zaista pun sam utisaka kako ste vi to sve osmislili, ali pre svega oduševljen sam entuzijazmom i željom da učinite korak više, da se pomogne tim ljudima sa kojima se normalno komunicira, koji imaju, ajde kažemo, taj problem bolesti, zavisnosti, taj problem 21. veka. Kako ste došli na ideju i kako je realizovana ova zaista korisna priča? Pa napravit ću možda malo širi uvod. Postoje neka revolucionarna dešavanja kad se neka nova zgrada, neki novi klinički centar otvori, to jeste za divljenje, a postoji neka evolucionalna razvoj i lagana, tiha, neprimetna dešavanja. U specijalnoj psihijatrijskoj bolnici, ja umesto uvoda da kažem da ipak postoje pet službi, mi imamo gerontu službu koja se bavi brigom o starim dementnim osobama, imamo prvi centar za zaštitu mentalnog zdravlja koji se samo u našoj ustanovi razvoju, mada je zakonski predviđen da odavno je postavljeno da se takvi centri razvijaju.
forenzičku medicinu koja ima više decenijsku tradiciju, koja je oslonac sudovima i za veštačenje i za sprovođenje mera. Tako da je naša ustanova još 70. godina videla problema o bolesti zavisnosti, otvaranjem odelenja za alkoholizam. Naravno, gledajući dinamiku patologije bolesti koje se pojavljaju u prijemnoj ambulanti, stekli su se uslovi za otvaranje odelenja za narkomaniju. Odelenje za narkomaniju je osnovano još 2004. godine. Evo, mi faktički 20 godina postojimo. Jedan period je bilo samostalno, jedan period u zajedničkom prostoru s odeljenjem za alkoholizam. Ovo sad je faktički odvajanje, menadžment je obezbedio prostor, otvojeni prostor samo za odelenje narkomaniju. Zovemo ga tako, mada se već bavimo politoksikomanijama u perspektivi i ne hemijskim zavisnostima. Tako da u Toponici, apropo ovog parka i ovog cveća, znate onu priču kod Engleza, posadite travu, šišate, nije mi baš dobar travnjak, pa treba 100 godina da se šiši i da se neguje da bi bio dobar. Onaj travnjak nije prekjuče napravljen da biste ga vi videli i da bi vam se dopao. Sukcesivno se u Toponici neprimetno ove stvari menjaju, prilagođavaju. I moram da kažem da sam ja bio srećan juče i zadovoljan kad sam video i vašu reakciju i reakciju predsjednika opštine Pavelova s kojim smo se prošetali po krugu bolnice. Ajmo prvo da vidimo to odeljenje, kako to izgleda, a onda nam objasnite, to će biti jedno savjetovalište, je li tako? Ovo su baš prostorije gde će biti savjetovalište i za članove porodice. Bolesti zavisnosti su specifične zbog toga što i one lagano destruiraju porodicu, destruiraju odnose, ljudi gotovo da ne primećuju greške koje ponavljaju. Tako da je neophodno da neko objektivan sa strane pokuša da podeli svoje mišljenje, svoj stav, ukaže na greške i da ceo sistem menja. Nije dovoljno lečiti samo pacijenta, moramo da obučimo i članove porodice da neku svoju možda popustljivost ili preteranu strogost preispituju i dovedu u neke okvire, da je to funkcionalno u smislu izlečenja pacijenta. Mislim da smo vrlo bitnu stvar uradili, a to je da smo nekako srušili predrasude i o specijalnoj psihijatrijskoj bolnici i o Toponici, ali i o ljudima koji žele da se izleče od raznih bolesti poroka. Vi ste videli juče atmosferu koju se trudimo kao tim. Ovo je Đorđe Karađorđević, tako? Karađorđević na odelenju. Pa upravo... Ovo je mamin zeleni zamak. Tako? Da. Sam pogodio? Da. E, dobro, to ste... Zanimljivo vam je kancelarija, ja moram da priznam, pa sam eto bio nešto motivisan. Ne znam da li ste primetili, sam malo slikao to. Šta vi sve imate na zidovima? Naravno, Hipokrata, ali... Samo da se vratim na... Može, može. ...prethodnu temu. Apropo destigmatizacije psihijatrijskih pacijenata. Da, to je bila velika stvar da predrasude koje postoje o psihijatrijskim pacijentima, prvo razjasnimo da su to naši rođaci, naši poznanici, bliski rođaci naših prijatelja, komšija, i da ih pre svega prepoznamo na taj način, a onda psihijatrijsku bolest kao bolest. Nikom nije neobično da pacijent ode kod hirurga, kod interniste, a kad boli od psihijatrijske bolesti, to je bila fama. Istu tu priču u nešto drugačiju, blago drugačiju formi radimo i sa narkomanijom, sa bolestima zavisnosti. Od predrasuta za sve je sam kriv, nije mu to od Boga, skloni se od njega. Lagano ulazimo u fazu da prepoznamo da je to bolest, da je čovek taj koji je oboleo i kada se prema njemu postavimo kao upravo tako kao prema svakom drugom čoveku, imamo šanse da napravimo komunikaciju i da mu objasnimo simptome njegove bolesti i pokušamo da mu pomognemo da krenu promene. Najveći problem kod bolesti zavisnosti je to što oni dožive kao egosintimne, kao deo svoje ličnosti i ne vide ni potrebu, ni način da to menjaju. U stvari potrebu vide, ali nemaju mehanizme s kojima bi to uradili.
Pomenuli ste roditelje, porodice, zašto je savjetovalište neophodno, kako kod opijatske zavisnosti, tako i kod kocke. Pa roditelji ne znaju šta su simptomi, ne znaju da je neophodna i u kom pravcu treba da bude promjena. I onda se ja srećem sa roditeljima koji mi na prijemu kažu, doktore, drži ga što duše. Ili kad recidivira, nije mu doktor pogodio lek. A s druge strane, sam sretao roditelje koje kad pozovem telefonom i kažu, doktore, ne zove me više, on za mene ne postoji. I onda neko ko pacijenta koji se socijalno uništio, samo uništio u prethodnom periodu, stavimo na noge, očistimo od psihoaktivnih substanci i umjesto da od porodice dobije podršku da pokuša da krene u promene, oni ga odbacuju, mislim da vam je rezultat takvog lečenja jasan. Sve to iznudilo i preispitivanje koncepta koji će se primenjivati u ovom prostoru. Našem iskustvu je da dolaze pacijenti koji beže od dilara, beže od zakazanog sudskog postupka, beže da bi popunili vreme za kojim je nestao pod navodnicima substituenta. Znači različite motive koji dođu faktički samo napravi jedan kraći time out bez ikakve iskrene želje i namere da naprave promenu. Potrudili smo se da napravimo malo ozbiljniju trijažu, definisali program u 10 nedelja, znači da bi se krenulo u promenu neophodne i jedna edukacija i jedno vreme da bi se razuzlovilo ranije ponašanje. Neophodno je to isto vreme da bi se uključilo ukoliko postoji zainteresovani saradnik ili porodica, da se njima kaže da ga ne dočekuju kao zdravu ličnost, gde će sad posle lečenja sav onaj gnoj nezadovoljstva i besa za sve ono što je radio da sruče na njega jer je to demotivišuće, ali objasnit ćemo i pacijentu pred roditeljima, supružnikom, da to što je uspostavio abstinenciju ga ne dovodi u poziciju oslobodioca na belom konju gde sad očekuje beneficije više nego što zaslužuje. Tako da jedna dinamika, iskustvo nas uči da u ovim zajednicama rehabilitacionima pacijenti po 2,5 godine ostanu i mogu da provedu po 2,5 godine, naravno. Nismo toliko restriktivni, ali jedan ozbiljni period sprovođenja lečenja je neophodan. Zato smo se trudili da stvorimo što humanije, što korektnije uslove na odelenju. Vi ste videli, oni sami peru svoje tanjire, stavljaju ih u mašinu. Ono što se ja video, ne samo na tom odeljenju, već i na drugim odeljenjima, da je čista kuhinja, da, malo pre sam pomenuo neke stvari koje sam doživljavao mnogo godina unazad, da normalno da miriše na čisto, da sam vidio savršen red. Ja moram da priznam, posebno me impresionirala ona sala, sportska dvorana, gde radi likovna, literarna, krojačka, šivačka, zanatska sekcija, da je sve u savršenom redu. Dakle, da svuda sve funkcioniše, da je sve čisto i u savršenom redu. Ali zašto se čudimo kad je nešto profesionalno, u redu, na svom mestu? Mislim, mi smo se adaptirali, to je proces koji se opet kao onaj travnjak profiliše kroz vreme. I došli smo do one situacije koju ste juče videli. Ja sam u toponici 30 godina. Počeo sam na hroničnim odelenjima, bio sam načelnik onog odelenja koje je 90. godina služilo za plašenje studenata pravnog medicinskog fakulteta, učenika srednjih škola, zatvorena prostorija u kojoj su 30-ak teško bolelih duševnih bolesnika, obično bez garderobe, na klupi, na stolovima. Sećate se onog jezivog snimka. Posle 5 godina rada na tom odelenju, ti pacijenti su bili u pižamama, oni koji su morali da nose pamperse, nosili su pamperse. I finale je bilo tako što smo sa tim pacijentima seli u kombi, napravili izlet do Niške banje, prošetali se, u Zelengori popili kafu. Radnici Zelengore, kad su shvatili o kome se radi, su nas počastili sladoledom i vratili se na odelenje. Znači, u principu, jedna organizacija, promjena stava prema pacijentima, odnosa i među osobljem, jedan ovakav program kakav pokušavamo da zaživimo,
i od nečega iz čega su istrčavali studenti, učenici i plakali kad su videli onu scenu, mi smo za određeno vreme, za par godina, došli do normalnog bolničkog odelenja. E, kad je ono moglo da se menja na taj način, ovde na ovom odelenju sam ja lečio lekare, lečio sam profesore. Zašto od lekara, profesora koji je na tom, ili profesor, ili čoveka s fakultetom, uz iskreno poštovanje svih ostalih, da ne očekujem da tu možemo da funkcionišemo kao ljudi. Dobro je ono bilo što kaže, to su naše komšije i naše prijatelje. Ja sam juče vidio ljudi koje znam, sa kojima sam normalno pričao. Koliko zavisnika vi znate? Da, onda, koliko? I onda sam razgovarao sa tim ljudima i ja kažem, ej, pa to ali su normalni ljudi. Kaj jeste, bole zavisnosti? To je taj problem. Normalni, da. Da, to su naši ljudi, ljudi koje znamo, koje volimo. I zbog toga, ja sam strašno ljudi, imam jednu majicu koja je onako, baš super, kaže, Toponica is my life. To mi je neko, je moj komšija iz Jugo Bogdanove. Je, različiti ljudi bi različiti. Poklonio tu majicu, ja volim da je nosim. Nosili. I na moru sam je nosi i on kaže, i sad krećem u razgovor i kaže, to je jako lepo da ustanovi u kojoj ste boravili. Ja kažem, da, više puta sam boravio u toj ustanovi. Znači, ovaj, kao izražava ovo zadovoljstvo. Lepo je da volite ovaj, Toponica ko čuje iz prestonice, ne znam, mene da boravim, ko da, više puta. Pa, hoću da kažem da moramo na sve moguće način da razbijamo. Paradoksalno, ovaj, upravo na tom primjeru tvoje majice, ako imaš dva komada, kandidujem se za jedno. A, mogu da ilustrujem subjektivnost posmatrača. Mi projektujemo na tu majicu svoje predrasude, svoje predrasude, strahove. A, Žiko, ja bi tu majicu s ponosom nosio. Ja sam upisao medicinu da bi radio u psihijatrijskoj bolnici. Ja Toponicu volim. Ja kad bi vidio tu majicu, čuo si me, potražio bi gde ima da kupi. Strašno. Za razliku od onih koji imaju predrasude, koji to doživljavaju na svoj način, a to je u stvari model, sad opet se vraćam na zavisničku porodicu, to je model koji održava u tom stanju. Te predrasude, to neznanje problema, ta nemogućnost da se razdvoji šta je simptom, a šta nije. Izbor pacijenata, vraćam se na onu frazu, to je njegov izbor, to mu je od Boga. Ne, to nije njegov izbor. Splet okolnosti je kod osoba koja ima određenu predispoziciju genetsku. Koliko Niša ima kafana? Bezbroj. Bogu hvala. A nismo svi Nišli alkoholiči. Tako je. Tako. Procentualno ništa drugačiji odnos nije u odnosu na druge gradovi i druga mesta. Znači, postoji iskušenje, postoji ljudi koji su mudri i ne ulaze u ta iskušenja i ne obole od bolesti zavisnosti. Postoje drugi koji eksperimentišu, ali spletom okolnosti i njihova struktura, genetika, karakter takav da prepoznaju granicu gde staju i to ne predstavlja problem. Među nama su, nažalost, i ljudi koji imaju drugačiju strukturu, drugačiji splet i odrastanja i strukturiranja ličnosti, gde se jednostavno te psihoaktivne supstance kocka zalepe za sve to i prerastu u jednu dramatičnu, destruktivnu situaciju. Vukadinoviću, sinoć, pripremajući se za ovu priču, pa želim nešto malo više da saznam, par rečenica mi se jako dobro kaže. Bolesti zavisnosti, da li imamo pravo nekoga da kažemo da, da uperimo prst, da kažemo ti si taj bolesnik, ti si taj pacijent, ti boliš od bolesti zavisnosti. Ajde malo da analiziramo sami sebe, pa kažemo, od čega smo mi zavisni? Zavisan sam možda od nekih hemijskih substanci, zavisan sam od telefona, zavisan sam od toga. Svako od nas, kao grešan čovek, ima neki oblik zavisnosti. E sad ja vam pitam, da li je to baš tako ili nije? Pa, ljudski je da smo radoznali, na primer. Ta radoznalost nas i kroz milenijume i profilisali i održavala. Kroz to eksperimentisanje mi smo došli do svemirskih brodova, do atomske bombe u krajnjoj liniji, što nam nije baš bilo mnogo pametno. Ali smo u istraživanju, traženju nečeg novog, napravili i pozitivne pomake. Nažalost, taj deo mozga koji je pozitivan je eksperimentisao i sa psihoaktivnim supstancama i sa nekim radnjama koje, kada uđu u takav programski sklop mozga, preuzimaju kontrolu, isključuju prirodna zadovoljstva, normalno funkcionisanje, postaju cilj samo sebi i destruiraju socijalno i samog pacijenta.
marihuana postoji isto hiljadama godina. Imali smo sreću ranije da su je koristile manje grupe šamana, a izabrane grupe nije bilo raširena. Vreme, evolucija, ekonomija, saobraćaj napravili su od toga nešto što su ljudi prepoznali kao sredstvo koje se kupuje jer izaziva određene efekte. Povećali distribuciju time, pronašli veći procenat onih koji su predisponirani da u susretu s tim supstancama postanu zavisnici, tačka. Znači, treba razdvojiti, tu je posao profesionalca, od kog stepena to predstavlja. Mi vidimo najdramatičnije primere i posledice bolesti zavisnosti. Mnogo je mudrije odigrati u prevenciji i na početku problema, upozoriti i objasniti kuda vodi dalja dinamika i svuda gde ima mogućnosti, pacijent je taj koji odlučuje i pravi finalni izbor. Naše tu da im pomognemo u svemu tome, zato i pravimo ovakve uslove. Jer, recimo, kod pacijenata koji hoće samo prepoznati da je situacija u kući kritična, da su roditelji saznali za dugove, onda im je rešenje, evo, idem da se lečim i dođu na odelenje. Bez ikakve ideje. Želje da se izleče. Iskrene želje. Ja njima objašnjavam da smo mi na odelenju samo štake. Isto kao na fizijatri. Posle frakture noge, naš posao je da se osloni na nas, da krene da vežba u promenu i da vrati svoju funkciju i da ne možemo mi niti da mu pogodimo lek, niti da ga držimo dovoljno dugo, niti umesto njega da stanemo sa upotrebom psihoaktivnih supstanci, ali smo tu da mu budemo iskrena ljudska podrška, stručna podrška koja će mu objasniti gde vodi dalja dinamika i asistirati u procesu odvikavanja i uspostavljanja i što je isto tako teško održanje abstinencije. Naše je bilo da stvorimo, da idemo u susret prema problemu za koje je evidentno da postoje sve veći, da stvorimo što korektnije uslove, u okvirima mogućnosti to smo odradili. Ključno mesto je sam pacijent, a svi oni kad se probude ujutru pitaju se pred ogledalom šta će mi sve ovo. E, tu smo da im pomognemo u promenu. Vukadinoviću, tamo gde je ona sala sa onim stolicama, vašim stolom, TV-om i jednom oglasnom tablom, zavirio sam na tu oglasnu tablu i vidio jednu sjajnu poruku pacijenta koji je otišao i ostavio poruku da nije verovao da će doći u situaciju da bude izlečen i da ponovo drugačije zdravo misli. Sjajna poruka sa imenom i prezimenom okačena, znači, mislim, nešto što je mene lično jako ganulo i oduševilo. I to je ono što je moj impuls bio, da, ima nade, bravo ljudi. To je tu stavljeno upravo da probudi to i kod pacijenata, da problem može da se reši. Mi smo ga ovako prozvali drvo života. Jedna je slika zato što je to pacijent, prvi pacijent sa ovog novog odelenja. Namera nam je da svi oni koji provedu ceo program uspostave abstinenciju. Naravno, pozadi niste videli da ima mesto. Molimo vas za saglasnost da vaši podaci, vaša slika bude objavljena na oglasnoj tabli na drvu života. On je to potpisao, zato sam smeo i da stavim i da otvori mogućnost da pacijenti i ekskluzivni ti vidiš. Pri čemu upozoravam pacijente? Neki će da budu list na tom drvu života i da ozelene ponovo. Profesionalno mi iskustvo uči da znam mnoge listove koji su pali sa drva života i podsjetit ću ih kako ne krenu u promeni i ne krenu u lečenje. Bolest zavisnosti je vrlo ozbiljna bolest, smrtonosna, sa visokim stepenom smrtnosti kod pacijenata koji se ne leče. Biće prilike da se ponovo vidimo i da razgovaramo i da na ovu temu razgovaramo, da i mi ovde, a znamo se čitav život, dragi prijatelju, pa da radimo edukaciju putem televizije koliko god možemo. Meni će biti zadovoljstvo i da bez kamere ovako budem prisutan u tom prostoru, da te ljude, što kažem, svi mi znamo, da razgovaramo sa njima, da jedni drugima pomažemo, razmenjujemo iskustva. Svakako da bi to želao. Ponica je velika priča sa mnogo potpričan.
štete ne pričati ih, jer zaboravit će se i ostaće onako u pozadini. Iskoristit ću priliku. Juče si došao profesionalno, radili smo ovaj deo profesionalno. Ja planiram četvrtkom da zovem goste, ljude iz drugih struka. Evo, ekskluzivno, imaš poziv jednog četvrtka u 17 sati kad budeš želao da se predstaviš pacijentima, da sednemo svi u onoj sali koji si vidio. Biće mi zadovoljstvo veliko. I da ovako podelimo neke iskustva. Tako da upravo i na taj način mislim da radimo jednu destigmatizaciju posebno kategorije kojom se bavim i koju lečim, da shvati oni da i drugi ljudi hoće da popričaju s njima, a i da kroz te susrete pokažemo da su to naše komšije, možda rođaci, možda čak i bliski prijatelji. Pa je logično da ih posetimo i da pitamo dok li ste stali u svom lečenju. Biće mi čast i zadovoljstvo. Hvala, prijatelje. Živ bio, priču ćemo nastaviti naredne nedelje. Zaista, dešava se nešto što mogu ponovo ekskluzivno da kažem. Dešava se rekonstrukcija vile Đorđa Karađorđevića. Imamo i snimke i zaista to izgleda sjajno. A od mog gosta sam čuo neke priče koje zaista ostavljaju bez daha. Hajde da ne otkrijem sve, mada mi na vrhu jezika. Ja sve što mi se sad dešava, sve bih sad odmah da podelim. Imamo goste koji čekaju, koji organizuju na Vrežinskim bazenima jedan sjajan skup uređenih, doteranih, opeglanih, upicanjenih automobila. Pre toga jedna priča iz zdravlja, posle letovanja i učestalog izlaganja suncu. Kaže, najvažnije je hidratacija kao dobra priprema za odlazak na more, kaže dermatolog Dimitrije Karabah. Čijev, eto da, čujemo dermatologa, da čujemo zašto je potrebna dehidratacija, a potom gosti u studiju.